samom početku, je aktualna vlada koji negdje sve prethodne obraćaju pažnju na PR. Kakve odnose s javnošću gradi aktualna vlada? Pa gradi takve kao, na primjer, da je ne sad predizborna kampanja, nego ako se setite, možda zvuči kao digresija, ali mislim da mi je tako lakše da objasnim, da, znači, kad je počela ova vlada, govorimo 3 godine unazad, vi ste sve vreme imali jednu strategiju koja bi se u marketingu zvala, ja sam to iskoristila kao deterđent strategija. Znači, stalno su poredili, na levoj strani ekrana je rublje oprano drugim deterđentom, a gledajte, na desnoj strani ekrana kad mi operemo rublje, naravno ovo loše oprano je bila Demokratska stranka, ovo je bilo kako mi peremo, odnosno naš čist veš, ovo je tamo prljav veš. I to je nekako legitimno ili može da bude legitimno u predizbornim kampanjama, međutim kad se ta kampanja završi, kad su izbori gotovi, je to malo višak u komunikaciji. Znači mi imamo 3 godine tu priču kako neko nije bio dobar i kako je to loše radio, bez obzira što, koliko mi znamo, izbori nisu na vidiku. I sad, to je jedan ogoljeni način poređenja sa Demokratskom strankom u njihovom slučaju, a manje ogoljen način, ali je ista strategija, ta deterđent je ova priča, prvi put u istoriji, prvi put u novijoj istoriji, prvi put još od vremena Tita, prvi put u posljednjih nekoliko decenija. Znači, stalno kao neki novi proizvod na tržištu sad, ili ono u telešopu, sad prvi put možete da rešite sve svoje probleme, šta god da je, da ne spavate ili imate lošu probavu. Evo, novo na našem tržištu, bez obzira što baš i nisu novi i kad se porede sa tim decenijama unazad, postoji jedna decenija gde oni su postojali i bili u vlasti. I sad, da li je pozitivan odgovor od javnosti činjenica, portal Cenzolovka je radio jedno istraživanje i tu su tvrdili da je na 800 naslovnica bio Aleksandar Vučić i da je svega 6 puta na jedan kritički način predstavljen. Šta to znači? Da li je to dobar PR onda? Pa dobar PR se procenjuje tako što gledate posljedice. Znači šta ste uspeli da uradite. I ako ste ciljeve koje ste zacrtali kampanjom, PR kampanjom ili marketinškom kampanjom postigli, znači da vam je bio dobar PR. A šta je sad ovih 800 strana? Da li je to posledica? A to je sad, pošto smo imali ovde strategiju novi na tržištu, znači vi kad ste novi osvajate neko tržište, hoćete da vas ljudi kupe, da probaju vaš proizvod, ali imate sad jednu zapravo strategiju koja je hoću monopol na tržištu. Znači, sada meni se čini ono što radi ova vlada je da želi apsolutni monopol na tržištu, znači da se izbace svi drugi proizvodi. Monopol je, zahvaljujući slobodnom tržištu i dostignućima ovog zapadne civilizacije, zabranjen. Znači, Microsoft plati kaznu kad se utvrdi da na nekom tržištu ima monopol. Znači, morate da dozvolite postojanje drugih proizvoda. I vi ne možete da imate monopol legalnim sredstvima, niti možete da dobijete monopol kampanjom. Znači, monopol se radi nelegalnim nekim zabranjenim sredstvima. Ali je ova kampanja sada koju prisustvujemo u stvari pokušaj da se dobije potpuni, apsolutni monopol na tržištu, znači da niko drugi ne postoji. I onda premijer izađe na svoju konferenciju za štampu i kaže mene samo kritikuju, ja ne dobijem nijedno dobro pitanje, mediji ne izveštavaju pozitivno o ekonomskom napretku zemlje. Niko ni hvala da mi kaže. Niko ni hvala da mi kaže i kako vi sad to komentarišete? Ali ovo poslednje, sad smo stigli i do Krleže, imali smo i Webera, i Mao Tse-tunga, i koga sve nismo citirali. Sad imamo i Krležu, moj obračun sa njima, samo nije baš obračun, ali svakome je jasno da odgovor zapravo to znači. Tu jednu priču o tome da te ne podržava elita. Sa stanovišta komunikacije to je malo pogrešno dvostruko. Jer to je poruka onima koji te podržavaju, vi niste elita, znači ti neki anonimni građani i glasači, tek vi niste elita, ali vi imate dosta ljudi koji su intelektualci, poznate javne ličnosti, ti njima kažeš
vi niste elita. Znači, na tom nivou je pogrešno. Na ovom nivou ciljeva takve komunikacije. Znači, šta možeš da postigneš time? Nećeš postići da počne te podržava elita zato što si negde u nekom časopisu napisao oni me ne podržavaju. Mislim, na stranu sad marketing i teorije komunikacije, ali ti ni u privatnom životu ne možeš da dobiješ da te druga osoba voli tako što ćeš da kažeš ti me ne voliš, ja ti mnogo zameram što me ne voliš. Odgovor s druge strane sigurno neće biti joj, izvini, evo sad ću te volim. Znači, to nije mogao da bude cilj. Cilj može da bude zastrašivanje, odnosno cilj po mojoj proceni je mobilizacija ovih koji te podržavaju. Sad opet na trenutak da pređemo na teoriju. Znači, imate u teoriji integracija neke grupe. Može da bude protiv nečega ili nekoga, ili može da bude za nešto, da se reši neki problem, da se nešto postigne, kao što znamo u sportu, je to na delu. I sad, mobilisati one koji te podržavaju možeš nekom pričom o ugroženosti najlakše. Odnosno, ajde da se mobilišemo, budemo protiv nekoga. I sad je mobilizacija, evo, ovi me ne podržavaju, evo, ovi rade protiv mene, evo, ovi žele da sruše vlast, evo, ovi žele da mi budemo slabi, ovi hoće da dođu na vlast. Bez obzira što realno ništa od toga, prvo nije trenutak, nisu izbori, ne ruši se vlast, mislim, ničega toga nema, ali to je jedno stalno slanje poruke u javnost, ljudi, panika je, držte se na okupu. Pa ponovo imamo tu priču o pojedinim medijima. Vrlo ciljeno. Znači, još uvek u ovoj zemlji postoji neki mediji koji nije pod potpunom kontrolom. Tako i sad sa tom pričom šta izveštavaju mediji. Ako imate, to se nekoliko puta desilo da kad neko ima konferenciju za medije, na primer Demokratska stranka, paralelno Napredna stranka izdaje saopštenje za medije koje se čita u istim vestima. To je, kako se sad u isto moderna, stara srpska reč, trolovanje. Znači, ja imam jednu temu, a vi mi se ubacite u temu i kažem, ma nemoj, što si krao? I sad ja, pa čekaj, nisam krao. Ne, krao si, evo, ja imam papir, sad ću ti pa... I otišli smo s ove teme koja je bila bitna za javnost. Znači, to je ovaj šum u javnosti. Ta neka buka koju, bela buka ili ne znam kako se to zove, kad to nešto kao da vam sve vreme zuji, kao kad živite u centru grada, idu tramvaji, trolejbus i to, nikad nema tišine, vi ne možete ni da shvatite šta se stvarno dešava od te dignute tenzije i jedne stalne buke koja se nameće. Ako imate neku temu u medijima, ona je preklopljena sa nekoliko drugih tema koje je nadjačavaju po intenzitetu. Nemoj to da slušaš, vidi, ovo je važnije, ovi me napadaju, ovi su... Bilo šta što bi javnost pokuša da sazna, tipa šta je bilo, žandarmi, vojna, policija, ko se tukao, ko je tu prvi počeo. Vi imate šest nekih nivoa preko toga koji... Ne, ja te baš bukvalno te pitam šta je ovde bilo. To je snimljeno kamerama, postoje svedoci. Zašto mi to ne možemo da saznamo? Zašto je to vojna tajna? Odjednom. Mislim, jeste tvoj brat, ali... Premijer je sam izašao na konferenciju za medije i rekao jeste, obe strane su tu malo preterale, niko nikog neće da tuži, popili smo kafu. Šta se desilo? Zašto je sad to na nivou vojne tajne i državnog udara odjednom? I sad bilo šta drugo, da, ne znam, ovo, kopovi, tamnava, neko javno preduzeće, bilo šta da se postavi kao pitanje da bi neko ih hteo da istraži, vi imate sedam nekih slojeva koji će to da zatrpaju, kojima mi sad treba da se bavimo, da se ne bi bavili tim. To je zatrpavanje javnosti. Ja povremeno imam utisak kad gledam medije kao da stojim na obali reke, onako, i sad to samo prolaze događaje i dok ne stigneš kao lišće, dok ti pogledaš, to je već otišlo, ovde je stiglo neko novo đubre, mislim, imate premijera koji se obraća dva put dnevno u vestima
i jednom nedeljno u nekoj TV emisiji, jednom nedeljno u nekim novinama. Na kraju sad i piše otvorena pisma kao, znači, ono što Napredna stranka nije napravila taj korak, mi smo došli na vlast. Oni su i dalje opozicija koja se svim silama trudi da dođe na vlast. Ne, vi ste već 3 godine ozbiljno na vlasti. I sad, to nije sve ni u PR-u, ni u spinu, ni u marketingu. Nešto je u parama. Nešto je u parama, ali nešto je u rezultatima, uspesima i tako dalje. I sad, jeste činjenica da od najvećih obećanja predizbornih Srpske napredne stranke nije se mnogo ispunilo. Ni departizacije preduzeća, ni dovođenje velikih investitora, ni od projekta Beograd na vodi, evo, godinu dana nakon, opet nema ništa. Sad, da li bi takva njihova komunikacija sa javnošću bila drugačija da su neki rezultati ipak za ove 3 godine postignuti? Pa sigurno da bi. Jer to je sad mod kad pređeš u stanje toga da si ti vlast koja ima nekakve rezultate koji možda nisu veliki, postoje neke okolnosti zbog kojih si nešto uradio, nešto nisi, nešto se radi, ali to bi bila neka, onda bismo mi došli u neko normalno stanje. A po tome što nismo u tom normalnom stanju, onda retroaktivno možemo da zaključimo čemu ovaj povišeni ton, ova panika, napadaju me, branite me, sad svi zajedno, sad je važno da ne dozvolimo da neko ovde ovu branu našu poruši, zato što, pretpostavljam, nema nekih drugih stvari o kojima bi moglo da se činjenično i na istinit način priča. I sad, šta bi ova vlada trebalo da nauči od Alistaira Campbella, Tonija Blaira? Ja ne znam šta ti ljudi njih mogu da nauče, ali po onome što smo videli u javnosti, neke stvari su naučili. Znači, u javnosti je bila priča da im je Tony Blair, mislim, rekao da treba se fokusiraju na 3 stvari i da samo te 3 stvari pričaju. Sutradan, posle te vesti, smo imali ministarku Mihajlović, koja je imala izjavu i tačno rekla 3 stvari. Uradili smo ovo, sad prelazimo na investicije. Te pretpostavljam da je ona mi deluje kao dobar učenik, razumela tu lekciju i odmah izašla sa tim. Jer to jeste dobar savet, ali je pitanje da li taj savet njima ide u korist. Jer ako tako uradiš, fokusiraš se na 3 stvari i spustiš malo tenziju u društvu i pomogneš ljudima da sad počnu da se bave na kraju i svojim životima. Znamo da premijer dosta pažnje obraća na to. Ima sve, praktično. Ima i većinu i u parlamentu. Ima tu neku apsolutnu vlast, tako kažemo. Ima te medijske stručnjake o kojima se već 3 godine priča i tako dalje. Zbog čega on se pojavljuje onda to na svaku lošu vest da nešto komentariš? I kaže, što ste lajkovali, znam ja sve. Otkucat to. Pa sve što radite u marketingu ima veze sa proizvodom. Znači, kakav je proizvod ili kad govorimo o odnosima sa javnošću, kakva je ta osoba, vi ne možete na nju da nakalemite čarobnim štapićem, a sada ćeš biti potpuno ovakav. I možete vidjeti da premijer isto voli da uči od ovoga, pa kad je to u javnosti loše dočekano, više to ne radi, pa znači, on se vrlo trudi da posluša savete. Postoje neke stvari koje vi ne možete da utičete toliko na osobu koju podučavate da ona potpuno sad bude druga osoba. Ona je ta ista osoba koja je naučila neke tehnike i načine kako se radi marketing, kako se grade odnosi sa javnošću. Da li biste se bavili negde brendiranjem vlade, odnosno... Da li biste im negde pomogli kada je reč o PR-u? Šta bi trebalo da nauči? Svašta. Svašta što kažu u ovoj... Nekad što je govorila moja baba, nije moje da se mešam. Znači, stvarno nije moje da... Mislim da imaju dovoljan broj, dovoljno dobrih i stručnih, barem ono što smo mi mogli da saznamo, i da je jedan dobar broj ljudi iz vlade voljan da uči. Sada neke nisam sigurna, ali da su voljni da uče i ne bih ja brinula za njih na temu
PR-a, marketinga, spinovanja, trolovanja, mislim da su tu maheri. A kada je reč o komunikaciji predsjednika Srbije i predsjedništva sa javnošću, šta imate to da kaže? Su oni maheri? Oni nisu maheri u PR-u, kao vlada. Predsjednik, ja mislim da ima mnogo manje i mnogo kvalitetnijih savjetnika i možda je mnogo manje sposoban ili voljan da uči. Gospođo Milenković, hvala vam mnogo što ste govorili za Istinomer. Hvala na pozivu.